dobrodošli u emisiju Profil. Meni je jako veliko zadovoljstvo da je u svojim rukama držim knjigu Neukrotivo srce Suzane Vančić, ali neopisivo veće zadovoljstvo od toga je što se Suzana Vančić nalazi preko puta mene. Dobrodošli. Zdravo. Zaista ovako nije odavno izašla ova knjiga, a nešto što je možda najneverovatnije u celoj priči jeste da ovde na koricama piše četvrto izdanje. Pa jeste pomalo neverovatno. Knjiga nije u knjižarama ni dva meseca. Mm-hmm. Tako da sam ja stvarno zadovoljna odzivom. Nije greška nikakva. Nije nikakva greška. A pogotovo mi je drago što su... Ajde, knjiga se lepo prodaje, pa se prodaje. Naravno, treba i knjižari da žive od toga, i izdavači, a i mi koji smo pisali. Ali još mi je draže što su utisci i povratne te neke informacije, komentari za knjige jako dobri. To je u stvari najvažnije. I što vidim da jednu knjigu pročita bar jedno pet ljudi. Knjiga ide u krug. Kupi jedan, pa se ispozajmljuju, zatvore krug i svi su zadovoljni. Tako da možda ovaj broj prodatih knjiga i nije realan broj čitalaca. To će oni statističari, postoje, knjižari znati. Postoje istraživanja da, recimo, nedeljni magazini, lifestyle magazini, jedan prodat primjerak pročita 7,8 čitalaca, a knjigu 3,5. Ili 5,5, sad 5,5. Idemo u korist ova statistika. E sad, kada imamo tu okolnost da autobiografsko delo napiše neko ko je poznata i medijska ličnost i očekuje se, jel tako, dobar rejting. Ali da li ste baš ovakav rejting očekivali? Ja uopšte nisam znala šta očekujem. Jednostavno, ja sam krenula da pišem i ono kao grlom u jagode. Ispisala, napisala, dopisivala u poslednjem momentu. Mi smo imali veliki sajam knjiga u Beogradu. I ja sam imala ono deadline da tog i tog datuma do 12 sati predam rukopis. On je bio kod lektora već. Ja kažem, ej, zaustavi do 2, jel mogu do 2? Dajte mi do 2 sata da bi pustila mailom to neko poslednje poglavlje koje sam dodala u poslednjem momentu, jer mi se učinilo da u stvari baš to fali. I tako sam zaokružila tu jednu lepu priču. Puno se, naravno, u dnevnoj štampi, u tabloidima, puno se diglo prašine. To jeste dobro bilo medijski, ali s druge strane, ljudi koji su pročitali knjigu kažu, pa tu nema ništa skandalozno. Pa naravno da nema ništa skandalozno, ali je interesantno, ali je zanimljivo, ali je duhovito. Opisane su, naravno, i neke ljubavi, i neki događaji na estradi, i iza kulisa, što može da bude, eto, malo onako začinjeno. Možda zato što je knjiga izašla u ovo nekakve vreme, ajde da ga nazovem tabloidnim. Ali ono što se meni čini jeste da dobar deo knjige ono opisuje ono neko vreme 80-ih gde te stvari, te pojave nisu postojale i govori o jednom drugom vremenu. Jeste. Pošto su meni desetak godina izdavači za petama, razni sastanci, dogovori, nagovaranja, požurivanja, ali ja nikako nisam bila nekako spremna. Valjda su mi deca bila mala, pa valjda i u glavi to treba nekako da prelomiš i da počneš da radiš nešto što nikada ranije nisi radio i da pišeš o svom životu. Jako je teško pisati o svom životu. Ako ćemo da govorimo iskreno i pošteno. kako ste vi skupljali sad? Ja sad mogu da zamislim ako neki istoričar, hroničar piše biografiju o nekome, pa mogu da zamislim, ajde malo to sakupljanje građe, istorijske arhive, o nekom drugom licu. Ali kako se to malo sakuplja u sebi, to malo više iznutra se onako gleda. Ali možda naravno i nešto pre fotografija iznutra, spisa. Pre svega iznutra. Jednostavno treba da složiš kockice, da se fokusiraš na jednu temu ili na jedan vremenski period. I meni je najlakše bilo da se fokusiram na te 80-te, jer su to prosto bile zlatne godine. Čak u spisku predloga za naziv knjige, htela sam da se, bio je i naziv zlatne godine. Jer jednostavno imali smo veliko tržište, što je veliko tržište, je ono što svima nama treba. Bilo čime da se baviš, da proizvodiš eksere, treba ti veliko tržište, a kamo li da napišeš knjigu ili da pevaš, da nastupaš. Imali smo veliko tržište, posle je bilo preko glave, para je bilo.
nije bilo strahova, nije bilo ovih loših iskustava koje imamo za sobom, nije bilo kriza kakvih imamo danas. Živjeli smo jednim bezbrižnim životom. Drugo, ja sam bila neudata. Nisam bila ni mama, ni žena i sve to što sam ja pisala moglo da mi bude oprošteno ili sam bar ja sebi opraštala, tako da nisam imala nikakvu grižu savesti. Tu gde je bilo malo škakljivo, zaštitila sam aktere svog života i ove knjige, malo promenivši imena. Zašto? To nije knjiga koja treba nekome da se sveti, ali jednostavno da ispriča kako je bilo, kako smo se voleli, kako smo putovali, kako smo radili, kako smo se zezali, kako smo sarađivali, šta smo jeli, gde smo se oblačili. Jesmo imali sponzore? Nismo imali sponzore. Tako da... Sponzora nije bilo, ali bilo je nekih drugih stvari. I sad vašu knjigu čitat će i oni koji se jako živo sećaju tog vremena. Čitat će i oni stari ljudi. Ali ja sam siguran, jer vaša popularnost neminovno traje i posle tih 80-ih i kroz 90-ih, evo i dve decenije kasnije, čitat će mnogi mlađi ljudi. Ja se 80-ih sećam, ja sam bio dečak ili baš jako mali, ali kao opet nekog divnog vremena, a malo sve u kombinaciji više sa pričama starih ljudi, sa pričama mojih roditelja, koji, evo, samo napomen, oni ne živimo u istom gradu, ali kad su samo čuli da vi dolazite u emisiju kod mene, to je bila poput neke reakcije kada sam imao prilike da pričam sa baš tim zvezdama, moram tako reći, nikako drugačije, stare Jugoslavije, te ogromne nekakve scene. Nisam siguran da li ljudi danas mogu da shvate razmere te nekakve tadašnje popularnosti. Sada su nekakve megazvezde oni koji... pa napune neku lokalnu diskoteku ili tako nešto, pa ih onako pomalo nadižemo. Znate šta, mega zvezde su uvek bile mega zvezde. Vi i dalje imate jednog Zdravka Čolića. Vi i dalje imate jednu Lepu Brenu. To su ljudi koji će da napune najveći stadion i najveću halu sportova gde god da se pojave u regionu. Znači, da i ovi mlađi imaju neku predstavu o tome šta je mega zvezda. Pa i Ceca Ražnatović u krajnjoj liniji. Samo što, dobro, i ona je krenula tih godina. Ali, potpuno nam se život promenio. I naš način rada se promenio. I naravno, i ta popularnost je sada malo fokusirana na manju državu, ali šta da se radi. Ali, uopšte, to je jedno vreme. Ljudi mi šalju SMS-ove. Kažu, ej, ovo nije samo tvoja biografija. Ti nisi napisala samo autobiografsko delo. Ti si obeležila jedno vreme. To mi je u stvari, jer svako poglavlje kreće sa opisom mog grada, a to je moj Beograd. Kako se Beograd menjao, šta se dešavalo, kad su otvoreni prvi kafići, kad su otvoreni prvi privatni butici, gde smo se frizirali, gde smo išli na kozmetiku, kako smo se prevozili, koje su ulice bile pešačka zona, koje nisu, ko nam je dolazio od stranih izvođača, kako su izgledale premijere. To je jednostavno jedna dekada zahvaćena ovako. Žao mi je, možda sam mogla da napišem knjigu koja bi bila mnogo deblja, ali jednostavno za prvi put nisam imala ni snage, ni veštine da idem na nešto veće. Ali evo, ja sad čim prođe nova godina, kad se istutnimo malo i proslavimo sve što treba da proslavimo, novogodišnje praznike, Božiće, slave i tako dalje, damo tamo iza Svetog Jovana sedam i krećem da opisujem 90. Svakako, niti bi mogli da stavimo tačku na autobiografiju, to nikako s obzirom na to da i dalje radite, evo sad i stvarate, ne bi moglo. Kao jako mladi ste krenuli, sad ću se nadovezati malo negde tu u priči na ono što razlika ovo današnje vreme, ono tadašnje vreme. Danas postoji jako ta neka velika želja kod mladih ljudi, ajde sad da kažem i kod mladih devojaka, a vi ste kao jako mladi tad krenuli i prošli baš te sve onako, one stepenice koje bi sad nekako ljudi najradije da preskoče malo. Pa i u tome je postojala velika razlika, pre svega. Sve medijske kuće imale su, prvo nije bilo privatnih, sve su bile državne, državne televizije, državni radio, državne novine.
sve su imale te neke redakcije za mlade. Pa su forsirali te mlade, talentovane ljude. Pravili neke audicije. Ono što je sad počeo da radi, to je pre 10 godina već počeo da radi Saša Popović, pa sad rade i drugi, ja imam talenat, pa Prvi glas Srbije, pa ovo. To se nekad radilo, naravno, drugačije. Pa to je bio neki prvi filter, to neko prvo sito kroz koje prođu mladi ljudi. Ja sam krenula kao gimnazijalka sa jednom grupom koja se zove grupa Trag. Svi ti moji drugovi, oni su bili stariji od mene i drugarice, oni su pozavršavali svoje fakultete i bavili su se kasnije svojim profesijama. Jedino sam ja ostala na estradi. Ljudi su nekako pominjali to ogledalce, ali vi ste u nekim razgovorima napomenuli da to zapravo i nije početak. To je možda onaj početak koji je videla većina ili veći broj ljudi. Da, da. Ogledalce je bio moj prvi hit i u stvari ogledalce mi je donelo prvu onu popularnost tipa da te prepoznaju ljudi na ulici. Da iza sebe čuješ, izgovaraju tvoje ime. Prvi put kad mi se to desilo, ja sam bila onako, nisam znala da li hodam ili lebdim. To je bila velika stvar za mene. Nešto potpuno novo. Ali pre toga je bilo ho-ho i omladinski festival u Subotici, koji naravno više ne postoje. Više ne postoje uopšte festivali. Tad je bio omladinski festival gde su dolazili mladi ljudi iz cele Jugoslavije. Gde su ozbiljni kompozitori komponovali za njih. I onda su oni pravili karijere. Te godine kada sam se ja pojavila, to je bila 76. Ja nisam pobedila, dobila sam neku nagradu za interpretaciju, ali ja sam napravila karijeru. Pesmu mi je pisao Aca Korać, a dirigovao je velikim zabavnim orkestrom televizije Beograd, Bata Kovač. Ja sam nosila matursku haljinu svoju. Jer jednostavno, nismo živjeli smo potpuno drugim standardima. Ali smo imali strašno mnogo entuzijazma. Nismo pitali ni koliki su honorari, da li će ošto neko da nas plati, da je samo da se pojaviš, da pokažeš šta znaš. Koliko je sad, eto, pošto mi je od te mladosti život bio vezan za javni prostor, kakav je sad odnos onih privatnih momenta i tih nekako javnih momenta, mada kažem, evo ponovo, kod javnih ličnosti teško je podvojiti ta dva segmenta, koliko jedno, a koliko drugo zastupljeno u knjizi. Ne znam, ako ćemo po tome vaš opet brak sa Nebojšom Kunjićem je opet bio sa čovekom koji je sa televizije iz medije. Da. Ima puno privatnog, ima mojih ljubavi velikih, fatalnih, promašenih, izneverenih nada, svega ima. I u stvari, cela knjiga, zašto se zove Neukrotivo srce? Cela knjiga je moj neki razvojni put, a na tom putu potraga za ljubavlju. Ja sam sve uspevala da uradim u životu i da napravim karijeru, da zaradim pare, da sebe obezbedim. Ali ljubav mi je izmicala. I jednostavno, sve što mi se dešavalo, ničega nisam bila pošteđena i to je u stvari ljubavni život devojke. Ničega nisam bila pošteđena, jednostavno sve se to dešava svima nam i dan danas. Naravno, ja negde prirodno, to i nećemo otkriti, otkriće već, evo, čitateljke, čitoci, zašto da ne, uopšte da ne podvojimo to na početku, ali hoće li ih inspirisati na dalje traganje, ja verujem da hoće. Baš za tom ljubavlju, oni koji se poistovete, jeste autobiografska priča, ali zašto da ne, čak i autobiografije se pišu da bi se negde ljudi identifikovali, odnosno čitoci. Današnje generacije su prezaštićene. Možda ih mi roditelji, možda ih roditelji suviše čuvaju, a onda i oni nekako su izgradili taj neki veoma pogrešan sistem. Strašno se boje da će biti ostavljeni, da će biti odbačeni. Pa šta? Da li ćeš pustiti jednu suzu više ili manje u svom životu?
i te suze i ta tuga, to je znak da si živeo, da si imao uzlete, da si, ako ne uzletiš, kako ćeš znati kako izgleda pad? Ili ako ne padneš, kako ćeš znati kako se ustaje, kako se nastavlja dalje? Pa mi danas imamo, čini mi se, taj sindrom, ajde da ne zalazimo previše u tu nekakvu socijalnu psihologiju ili društvenu, kako god je nazovem, ali da kako se, čini mi se, vapi za tim ranim uspehom, tako se ljudi i plaše tog pada, ali ne bih rekao da se toliko plaše samog pada koliko se plaše novog početka nekog. A novi početak je uvek dobar. Novi početak je uvek na velika inspiracija i opet se otvaraju ta neka nova polja u životu, rađa se nova nada. To je ono što ti u životu treba. Emocija ti treba u životu, a ne samo razum i računica. Naravno, sad smo se razmazili, svi volimo da živimo lepo, volimo da se oblačimo lepo, da imamo firmirane stvari. Ali onaj period koji svi pamtimo, sankcija, bombardovanja, to je mene nekako vratilo i otreznilo. Mene je bombardovanje zateklo sa kolima koja nisu imale benzin. Otputovala sam i ostavila sam onako prazan rezervoar. Vratila sam se sa puta, sve je gorelo, sve se rušilo. Naravno, više nije bilo programa televizijskih. Ja sam radila za privatnu televiziju, nisam imala stalni, nikada nisam imala stalni radni odnos. Uvek sam bila honorarac. Znači, nema plate, nema honorara. Šta sad? Trajala bombardovanje oko 3 meseca i nešto, pa dok su se opet nekako dogovorili da nastavimo da radimo. Ali sam onda shvatila da u stvari možeš da živiš i sa malo para, samo ako imaš srce i ako imaš zdrav razum. Jel to srce mora biti neukrotivo da bi se tako hrabro nosilo sa tim problemima? Možda neukrotivo malo više zbog ljubavi ili zbog onih koji pokušavaju da ga ukrote, ali nije loše možda i u tim životnim Mnogi situacijama. Mnogi su pokušavali, ali im nije pošlo za rukom. To moje srce nekako živi neki svoj poseban život. Čak i ja kad sam htela da se smirim, eto, zasnovala sam porodicu. Knjiga se završava vrlo interesantno. Završava se mojom udajom i jednim mojim razmišljanjem kako će moj život izgledati dalje i kako će to, da li će to srce ikada više zadrhtati, jer život je dug. Ja sam se udala iz ljubavi pritom. Nisam se udala ni iz računice, ni iz očajanja. Pa, da ne kažem običan svet, ali ljudi koji eto nisu iz javnog života najčešće to tako doživljavaju, da se pogotovo dve javne ličnosti svakako žene, odnosno stupaju u brak iz neke računice. Hoćete da vam pročitam taj kraj? Aj, zašto da ne? Ajde. Nisam ponela naočare, ali... Inače, na mojoj promociji imala sam veliku promociju u Beogradu, u novootvorenom hotelu Metropol. Marija Petronijević, lepa i popularna glumica, ona je čitala odlomke iz ove knjige. Ja ne sumnjam da ćete vi podjednako lepo. To je to više struko iskustvo. E, ovako. Stojim u venčanici. Izašla sam malo da udahnem vazduha. Trebalo mi je svežeg vazduha. Trebalo mi je da obrišem suze i da popravim šminku i da se saberem. Jesam li već sekla tortu? Ne sjećam se. Znam samo da sam izašla napolje sama i da sam srela svoj odraz u jednom ogledalu u velikom zlatnom ramu, dok je Staniša Stošić iza mene pevao niti je Sofka, niti je Koštana, već prelepa suza Suzana. Pogledala sam svoj odraz u tom neobičnom ogledalu, onako sklonjena od svih. Stajala sam u prelepoj, skupocenoj haljini sa maminim trostrukim, sa maminom trostrukom bisernom niskom oko vrata, u divnim svilenim cipelicama, sve u boji šampanjca. Na jednom puklo mi je pred očima. Za žene poput mene, u stvari, sreće nema. Za ženu koja je toliko intenzivno živela, koja je toliko ljubavi uzimala i davala, koja je grabila sve od života, kako bi? Osetila sam se potpuno tragično kao Sofka i kao Koštana. Šta ću ja u tom braku? Šta žena poput mene dobija brakom? Šta osim domaćih poslova i dece?
i kako ukrotiti to srce u budućnosti. Sada volim svog muža, ali u silnom nizu dana koji dolaze, u svim danima koji se tek prostiru predamnom, sigurno ću sresti nekoga u koga ću se ponovo zaljubiti, a to me plaši. Ipak, zaklela sam se pred Bogom, i u dobru i u zlu. Zaklela sam se. I dok na smrt ne rastavi, rekla sam, ma koliko bilo teško. Gledala sam sebe u ogledalu, gledam te uplašene suzne oči, gledam tu divnu liniju tela, tananog, devojačkog, gledam svoju ruku na kojoj je burma i zaklinjem se još jednom sama sebi na vernost, na trpeljivost, na spremnost da učinim da sve potraje. Sad ćeš popraviti šminku Mančićka i vratit ćeš se među goste. Ovo je tvoja svadba, ovo je tvoj dan, a svoje nemirno srce krotit ćeš celog života. Jako lepo s tomu što ti se dopalo, što jeste, naravno. I prosto, a verujem da negde zaista i tako bilo, verujem da nije bilo lako pretočiti ovakvu reč, a uspeli ste. I dokaz da ste uspeli, evo sada vaša reakcija. Ljudi plaču za ovu knjigu i plaču i smeju se. Te redove. Da. Moram da ti potpišem knjigu. Naravno. Nešto sam hteo da vas pitam, je li vas možda eto to nekakvo prethodno iskustvo i otkud to iskustvo da drugačije se ljudi osjećaju, možda ih malo, ili kažu najčešće taj dan, evo, kojim ste sada vi pominjali, koji neko doživi kao samo administrativan, pa ajmo nastavljamo tu gde smo bili, ne znam, 4-5 godina zabavljanja, veze ili kako god, nekoga doživi ozbiljnije, ali najčešće ga ljudima prođe u nekom, čak i nesećanju. Nisu svesni šta im se desilo. Vi ste jako bili svesni u samom tom trenutku. Pa zato što sam ja dosta tradicionalno vaspitavana. I u stvari, realno, u meni se bori nekoliko žena. Nekoliko ličnosti. Jedna tradicionalna, jedna liberalna, jedna raskalašna, jedna nežna. I ja sam bila svesna da taj dan, da taj korak koji učiniš, da to treba da promeni nešto u tvom životu. Da promeni za uvek. Vaspitani smo na bajkama, a onda su živeli srećno do kraja života. Sve to jako lepo zvuči. Ja sam siguran da i neko ko ima sad, ajde ovako pogled možda na, eto to je, ne znam, nekadašnja Loto devojka, ona voditeljica, sada imamo to i protiv, ja ne znam zašto ljudi imaju nešto protiv, ja doduše, ja sam i novinar i voditelj, ali jako volim da piskaram, ali postoji sad taj malo otpor, možda kod onih tradicionalnih, kako će on sad to reći, kako će on to smestiti u jednu knjigu, a evo sad ste ovim divnim rečima koje smo čuli demantovali sve. Znate šta, za sve postoji prvi put. I Tolstoj je napisao prvi put nešto, što sigurno nije bilo tako briljantno. Tako da, ja ću početi da pišem i drugu, i nastavak, i lako, mislim, otprilike materija mi je tu poznata, jer to je moj život. I opet ću opisivati jedno vreme koje je bilo mnogo tragično. To su 90. godine. Sankcije, život ti se ruši, sistem vrednosti se ruši, kriminalci, vojska, nestašice, bombardovanja, brakovi se raspadaju, zemlja se raspada. To će biti tema moje sledeće knjige. I ja u svemu tome. Vi ste, relativno skoro ste branili u jednoj televizijskoj emisiji taj stav da se ne vraćaju te 90. Nekako ljudi pričaju da se vraćaju, da se opet vraćaju neke loše stvari i to mi je sasvim onako odraz vas. Mi se samo zanosimo da nešto može da se u životu vrati. Ništa se ne vraća. Mislim, mi živimo u jednoj zemlji koja je i na jednoj geografskoj širini koja je intrigantna, koja je tragična malo, ali tu smo. Sastavljamo države, raspadaju se države, onda kod naša deca će opet da sastavljaju, verovatno, neku novu, treću, petu Jugoslaviju ili Balkansku neku uniju, vrag bi ga znao, ali tu smo, na Balkanu uvek vri. I sada kažu, vratit će se 90. Neće se vratiti 90. Ni moda se ne vraća. Samo je slično. I u tome sad, u celoj toj priči, evo, promeni vremena, ovoga što ste pomenuli, to patrijarhalno vaspitanje, ove reči koje smo sada čuli, koje su stvarno doživljena osjećanja neka, vi se opet kroz sve to i pored svega toga niste plašili. Nekako, ajde, ta Loto devojka je valjda bila sa
sad ne mogu ja to znači ljudi, znači muškarci iz tog vremena, ali stvarno neki simbol lepote, pa zašto ne kažem, ne znam, ajde neka budi seks simbol, simbol u to vreme i to stare Jugoslavije. Ali onda, bez obzira na sve to, niste se, neko se ne bi nikada slikao za Playboy, niste imali zaista problem s tim, nevažno sad, za Playboy se ne slikaju ljudi samo, sasvim naravno, nagi, niti pretjerano provokativno, pa su tu bile predstave poput eksplozije. Pogotovo se ne slikaju za Playboy sa 48 godina, da, kao što sam ja uradila. Niste se plašili tog dela koji često sad može, on izazove one, i tabloide da reaguju, i drugi da osuđuju, i da nekakve reakcije, pa, a onda ovi drugi kažu, ma to je zato što je ovde nestalo para, zato što ovde ne radi ono. Opet vam kažem, nije sve u parama. Ja vam verujem. Nije sve u parama, naravno, svi volimo da živimo lepo. I hvala Bogu, ja sam uvek imala dovoljno. Nikada me nisu zanimali avioni, kamioni, milioni, ali sam imala dovoljno za lep život, dobar život, kvalitetan. Ne samo sebe, nego i svojih najbližih. Ne može samo meni da bude dobro, a u mom okruženju da baš, da moja familija nema, da moji prijatelji nemaju. I kad smo svi imali, ja sam uvek volala da obradujem svoje najbliže i one koje volim. Tako da, to su bili neki eksperimenti u mom životu. To su bili izazovi. Ja se nikada ne bi slikala za Playboy da Duška Jovanić nije došla i rekla mi, znaš šta, ne može svako da se slika za Playboy. To je izazov. Ti pokazuješ svoju ličnost. Ne pokazuješ ti svoje sice i svoje dupe. Ti pokazuješ svoju hrabrost, svoju individualnost. Drugo, izvini, i ne zovu svakoga za Playboy. A tebe zovemo već koliko. Mene su Hrvati zvali, jer je prvo Playboy krenuo sa licencom u Hrvatskoj. Zvali, rekao, gde ću? I na kraju kažem, čekaj, ako to sad ne uradim, neću uraditi nikada. I uradila sam, niko nije znao. Znala samo moja sestra od tetke, moja Vladana. Rekao, ajde Vlaki, ideš sa mnom, eto da mi čuvaš strah. Da prebrodim tu nelagodu. I imala sam ekipu savršenih profesionalaca. Da se ni jednog momenta nisam osetila neprijatno. I jako sam zadovoljna kako je to sve ispalo, meni je taj Playboy prosto za ponost i diku. Fantastično urađene slike, ništa vulgarno, ništa prosto. To je jednostavno, urađene su fotografije u slavu ženske zrele lepote. Meni se jako dopada što naše žene, još se sredina počinje da menja svest o lepoti. Mi imamo lepe žene. Ali nekako 25 godina, nije se još udala, 30, strašno, 35 je baba. Nije istina. Žena je privlačna sve dotle dok se iznutra osjeća privlačna, dok ima duše, dok ima osmeha, dok ima planove u životu. Postoji taj malo, neke nazivaju to žene, malo terorom mladosti. Ne mogu u ovom trenutku da se setim, ali neko je to rekao. Ja imam dve ćerke koje su devojke. Ja ne mogu da kažem da je to teror mladosti. Ne, nego to što se nameće. Vi ste sad upravo rekli nešto što je ključna stvar, što stvara problem sad već ne... Ma ne ženama u 50-im, nego ženama, devojkama u kasnim 20-im, jer sad ta granica stalno ide na niže. Jednostavno, mladost je lepa sama po sebi. Ali ako ti kroz ceo život dođeš do jedne zrelosti, a da si se očuvao, da si očuvao i svoju spoljašnjost, a i tu neku vedrinu duha, i imaš iskustvo u svom poslu, bez obzira da li sam lekar, apotekar, doktor, učiteljica, tim ženama, te žene zaslužuju divljenje. I ja se borim za svoju generaciju. Ja se borim za svoju generaciju. Pa nismo za bacanje. Ne moraju da nas jure momci. Ali jednostavno nismo za bacanje. I to treba da priznaju naši muževi, naša generacija. Vi ste, ako i neke druge dame možda posumnjaju, vi ste dokaz da može zaista mnogo generacija da vas voli.
još ću samo pomenuti taj jedan segment, ako je neko možda sumnjao kroz te neke uloge koje su bile, sad je to kombinovanje ovog novinarskog, voditeljskog, evo sad i pisanje tog glumačkog posla i pevanje, naravno da ne zaboravim, ako je neko sumnjao u Suzanu Mančić kao glumicu, onda je došla serija Selo gori, baba se češlja, uloga Svetlane, ja ću reći majstorno odigrana, ali ne kažem samo ja, mnogi ljudi stručni da kažu to od mene su isto to rekli. Hvala vam. Kao što je u meni nekoliko tih žena koje se stalno svađaju i bore za prevlast. Što bi se rekao kao da, izvinite, prekinuću vas, često se to kaže pomalo fraza, ali stvarno mislim da stoji u ovom slučaju kao da je pisana za vas. Sad ne znam šta je, ili ste je vi dobro iščitali pa prilagodili, ili je neko imao, ili je možda scenarista imao već neku ideju, ali kako god, šta god da je dovelo do toga, dovelo da je sjajne stvari. Hvala im. Hvala Radošu Bajiću i njegove porodici, jer to je ipak porodična produkcija. Ideja da ja igram tu ulogu je potekla od Radoševe žene. Ja se njoj zahvaljujem. Milena, hvala ti. Što nije baš lako, s obzirom na to da to zaista, kao što kažete, ljudi pomalo doživljuju kao njihovu intimnu negde priču. Da. Tako da mi je jako drago da je to ispalo kako treba. Serija je reprizirana nekoliko puta, ali ja sam ove godine u februaru operisala kuk. I sad, za promenu, sedela sam kod kuće i gledala televiziju. I svako večer je išla repriza serije. Ja sam u stvari videla i neke epizode koje nisam gledala ranije. Ni svoje epizode. I gledam i kažem, bre, Mančićka, dobro si ovo. Ovo si Mančićka dobro uradila. Realno. Jer ja gledam sebe uvek onako malo kritizerski, da li je moglo bolje, šta je moglo bolje, uvek može bolje, jel? Tako se u stvari i gradi jedna dugotrajna karijera. Nemoj da se nikada uspavaš na lovorikama uspeha. Uspeh je divan, opija, ali kratko traje. Stalno moraš da se pokazuješ, da dokazuješ da si taj uspeh zasluženo dobio. Da ti niko ništa nije poklonio u životu. Znate ono, kad pričam i kad ja vodim razgovore sa gostima, pa onda ovaj sam kraj ili poslednje pitanje bude neka vrsta poruke. A mi, sve što smo govorili, evo ovih pola sata unazad, gotovo u svakom mom pitanju, u svakom vašem odgovoru, pre svega na to leži poneka poruka. E pa, ja se nadam da ću vam doći ponovo. Ja i da ću obići i Niški sajam knjige. Mm-hmm. Ove godine nisam uspela i zbog kuvanja i zbog svega. Mm-hmm. Sljedeće godine neću kuvati, obećavam. Tako i tu ste se jako dobro pokazali. Eto, to nismo pomenuli. Ja verujem da će ljudi uživati u knjizi i siguran sam da će dočekati nastavak. Čuli smo da će se već stvarati. Opet, zašto neka kao glumicu očekujemo na malim ekranima, a naravno, evo već možda kao spisateljicu, što da ne. A inače, moram da opet ću ti malo produžiti emisiju. Evo, nedavno smo se oprostili od Zlate Petković. Ja sam bila na njenoj komemoraciji u njenom matičnom pozorištu, Jugoslovenskom dramskom, i divni ljudi su govorili o njoj. Pominjali smo, ako verovali ili ne, sa mojim kolegama jedno pola sata pre nego da vi stignete ovdje iz Beograda. Baš smo razmišljali o tim velikim lepoticama, one stare Jugoslavije. Ja malo starije kolege su se prisjećali. Divnu scenu u Selo gori. Ona je igrala doktorku, ja sam došla da obiđem Radašina. Njen muž je kompozitor mog tog prvog hita Ogledalce, Sanja Ilić. Toliko smo nas dve snimale, nastupale, gostovale u mladosti. Ali svi koji su govorili njoj, generalno su se složili, u stvari istakli, da je bila ne samo lepa, nego i dobra i beskrajno talentovana i da njeni talenti nisu do kraja iskorišćeni. Tako kada kažete, bila sam pevačica, ovo, ono, glumica, ljudi su uvek pomalo surevnjivi. Sve sam u životu radila najbolje što sam mogla. Posle serije Selo gori očekivala sam pa bar tri dobre ponude. Niko me nije zvao. Šta je to sa nama, ja ne znam. Eto, ako je to bilo dobro, svi se slažu da je dobro. Nisam čula ni jednu lošu kritiku. Niko, nula.
A sam ja siguran da vas to neće pokolebati, jer je to ono nepokolebljivo srce, osim što je neukrotivo. Ja bih jako produžio ovu emisiju, a verujem da ni naši gledaoci ne bi imali ništa protiv, ali oni koji hoće da čuju više od vas, od vaših sećanja, vaših utisaka, tu je knjiga Neukrotivo srce, a vama hvala još jedno što ste vam shvatili. A ja odo sada da potpisujem knjigu. Zahvaljujem se mom izdavaču Alnariju i zahvaljujem se televiziji Zona. Hvala što ste došli danas do nas još jednom. Hvala. Pratili ste ovu emisiju Profil, ostanite uz naš program, a naravno vidimo se već u nekim novim epizodama sa nekim novim jako, jako lepim i verujem inspirativnim pričama kao što je bilo ovo danas za vas.